I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Ovako. Dobrodošli u novu epizodu. Dobrodošli u novu epizodu Bravo Star. Tu sam ja. Tu Dimi... Ne, što ti sam krenuo na tome dva boksa. Gledaj kad se vidjeti tu, otvorit ću ih. Tako samo na mesti nešto da se vidim. Malo. Desni ljudi. To je moj brat. Ćao. Glupi Dišo. Tako ga zovu. Ja sam Shelly. Eee. Dobro što vam igramo Dušo. Dušo Down. Sad ćemo igramo. Čekaj to ovdje. Desni ljudi. Igramo. Ready. Ready for fun. Ja sam Shelly, on sa Penny. Vidite me. Ćao. I pozdrav ljudi. Evo krenuli smo. Ne znam što mi se vidi prst. Loša kamera. Loše je sve. A barem znate. Znači da ostajem vidite. Ovdje. Evo. Ha, mrnuli smo. Tek imamo dva ljudi. Pa je loše, a uvidim dinamika. Koji je tu rešio. I je Piper koju smo rešili. I vidimo dinamika koji nas je počistio. Rešio si raketa, ljudi. Sada bacio bombu i pum. Znači. Ljudi, kažete mi te pustim. Samo has. Brži bre. Bjar. Ne bre, ubit će te bre, beži ti. Au ljudi, family friendly. A uvidimo da je Dina. Tu, to rešili smo. Dynamic nas rešio, druž. A jao i da. Ja imam 8, on ima 9. On ima 9, ali on je mrtav, zato Dina. Oh. I vidimo Colta i ovim. Znači, ljudi, mi smo se stvorili i vreme je da rešimo malo ovog koltaru. Bucaj! Ah! Shit. Nemoj ideš! Što nam... Ne! Ubio je! Beži! I! Neko nije pobedio! Mi smo drugi, ljudi. Neko nije pobedio! Mi smo drugi, oni su prvi. I oni su drugi. Ne, oni su prvi. Ljudi, da, ali ja ubio njega, on ubio mene. Ljudi, vidite koliko mi još fali trofeja do boksića. A meni ovdje fali, ja imam više, ja sam drugi u klanu. Evo ga naš drug prvi. E, da, to... Ne, stani. Uđite u ovaj klan. Znam da je jadan, zove se Pecaroš, imamo 11.000, ali nema veze što je jadan. Znači, evo ga, ja sam treći, nažalost, jer to je put. Znači, ljudi, uđite u ovaj klan i da deremo. Ima, da imamo dosta trofeja zajedno, ako uđete. Ako uđete... Uđite u klan Pecaroši. Ako hoćete u Pecaroši Marko Pro... Nemoj tu ulaziti u taj klan. Uđite u Pecaroši. Ima jadanje, ima samo 2000 trofeja. A imamo 11. A mi imamo 11.000 trofeja. Tako da ako nas troje dođemo imat ćemo... Op! Op! A Pera nam je drug. I ovo ljudi kao što ste vidjeli. Ubili smo... Mene ubija ova. Uff, jaki dynamic, jaki poko, ubio sam ih. Ubili smo poka i poko je mene počistio, što bi se reklo. Počistio za doručak. Pojao nas je za doručak. Ljudi, evo ga ovdje lik. Džini, au, džini ima 6. Piži džini. Iziman. Da uči ga do mene.
Hold on, Fiorenzo. Vediamo, abbiamo lì. Oh, Gini! Alo! Kozle! Pero! Ty mnie czujesz? Alo! Pero! Nigdy nie czujesz. Prekina. Vidi, zva nas je drug. Ja mislim da on sigurno te da snima sa nama. Evo ga, da. Kao što sam rekao. Evo ga, došle. Vidio, prima. Znači, igrat ćemo, šta ćemo igrati? Jungle Rabbit. Ne, heist. Heist ćemo da opičemo jedan. Ja ću naravno biti što. Jesse. Ja ću Rico. Ne, ja neću Jesse. Ljudi, znam da sam ja, ali nemajte me zjebati. Peru za bova. Ono za bua. Jao, i koga ja da uzmem? Ljudi, koga da uzmem? Uzimo Nitu. Ne. Moramo nekoga koji ima dosta hrvata. Apribo! Ne, stani. Uzimamo Dino. Nitu. Da se stavio. I uzmite majice, kad nas stignu, napravit ćemo majice, ne znam kakve. Uprati majice. Ja sam ubio Kolta. Ne prvo majice, ljudi, ja neću biti majica. Moj brat sere. A, ljudi, da su nekako nas ja dok namestim. Dobro, igra kompjuter. Trčimo, ljudi, da. Ja, zelo sam se zbog mafija mislio. Ja, on ima Tika. Dobar, Tiki Jan. Svi znate da je Tiki Jan. Koga ima ja? Ja, on je to druži, nemoj ti da biti nikad. Brat, ja ne mogu ubijem Tika. Brat, je Tiki ja, Dinara. Brat, ja ne mogu da ubijem Ladno. Doom! Doom, idemo. O, brate, a što ja da branim, brate? Ovi me uništaju. A jebote, ko me sad zove? Šta me zove, tata? Ne zna, slučajno. Anđo, vidi, tata me sve zna. Ej, jebim. A bio sam, mogu sam na Twin Tower. No! Gotovi smo, ljudi. Mrtvi! Pale, nije mogu da dođe, zato što je ga... Svi me metali. Al, zato ja im da ostanem bolje. Pjera je matica. Pjera je low. Jedi idemo duć, Kog brawlera uzemo nam pojem? Nintendo. Bula. Nemo je bula, 24 ranke. Ne, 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 ne. 12 ranke. Neka do... Ljudi, vreme. Nehaj! To je moj brat i reper. Zdani da znao da igrao hajku. Brate, da stavi nam haj, duže, pa koji si ti reper? Brat, ubi me, Barley.
Ubi me Nita. Nita te ubila, sramota. Aj se pre da me ja neću. Ja odu da uništa ovaj tavar. A dođi, dođi, dođi. Sedim do Nita, dođi na koji se izbrani me boli. Znači, ljudi, mi je ovako lako, nisam tako. Gotovi smo, gotovi smo, gotovi smo. Brat. Minus 6. Minus 2. Gdje sam, a? Ja sam izgubio 6 trofeja. Ja sam 2 izgube zato što sam ja prešao 6. Evo. Ne, zbog toga nego ti je manji rani šanti. Nemoj nikad što da se stave kanci. Ljudi, uzio baba i stradala. Face bubble! Vidi se pale. Ljudi, nesto sam magija. Flag! Mr. Flag, Mr. Flag! Opa. Gdje ste onaj klip sa klipom, ako niste joj pogledajte ga. Oče, druže! Ja mog brata puko 5-1, znači on je uzao shit, ja tamo neki strani tim. To bio neki challenge, ljudi. I ja sapanio na shit. I ja pogino. Ja poginem, garantno. Vam se flag, mi se flag! Ja isto poginem, garantno. Kako ti poginem? Ljudi, ja imam i brat ovdje. Ne znam šta priča. Nemoj, nisam moram se koncentrišem. 3, 2, 1, 0. Evo ga, ljudi. Morali se s njemu kočiti. Kočiti mu. Daš? A mi idemo poginu. Sok! Hajde, dođi. Dođi. Brate, ja sam preko garantiča na sve. Ne biti! Ko ima tu? Ko je sljedi? Treći. Treći. Tri trofeja. Volim! Mama mia! Znači ja tri... Či derile uzijam, znači odme. Derile, derile, desi. Monster flag, nisam mislila bilo u unboxu. Tako, tako. Shell upgrade, a da li ćemo imati para? Naravno da ćemo imati para. Shell na sedmi polar. Dobro, Shell ćemo uzeti. Meni je Shell i osmi par. Spikaru sam ide tamo. Da li imamo box? Rušimo još peti udara. Još tri. E, vidio sam nešto uvijek, vidim da ga skočio. Ne vrat, to je glup, ne znam šta priča. Ne, kuzara! O, spajkara! O, ima tri! To, ubio sam tu. Ubio sam spajkaru. Boje, znači ja ću spajkar. O, ljudi, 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 o! Jebote, ljudi, ja sam dođo... Desi! Da! Desi? Ubila! Dobre, ljudi, idemo, znači idemo! 9 trofeja! Idemo, idemo, ljudi. 12 rank, idemo, bre. Ljudi, ljudi, oj, krst, oj, krst. Ko je ovo? B. O. Ne zna čita. I da li će dobiti box? On je epic ili je? On je trofej. Da vi vidite da je epic ili je? Evo ti trofej. Evo. Idemo, ljudi, idemo, ljudi. What the fuck? Oh, no!
Nego kika. Ne znaju što. Piše nešto kika. Gledaj sad kad kaže kike vnikija. Šta? Dobro. Mijenjaj. Ko koristi Bibi, ono, aj mi reći. Bibi mogu sapati, ono. Sida. Ja bi, ali mogu sapati. Sapati ću. Ju, zemljala nam cekaj zvuk. Pretplati se na njegov kanal. O, njegov kanal je super, a tu ljudi govori. Ima nekako ukradi. Sine sapanićima! Pazi ovdje. Morta! Ubijala se ljudi! Sapanio si se Morti svo troje druže, oj su jadni moji. Ja pa sam zelo Martisa. Inače to je njegov kaun. To je bio moj telefon i on je. E sad ovaj Mortis neće doći nikad u životu, znači druže, ovaj Mortis će da sad daj, čim dođe ima da pogine, to je ta ekipa koja se skuberi, jer tako je, ne Peru, biži Peru, dobro, ne Petre, biži Petre, olubri, Čeka Mortis. Ubija sam ti kamo... Koja sam ja budalči? Ne, ljudi! Ovaj je budalči, leparak. Dobro, baba, mogu da se berem kad mi se berem. Kamo... Nubare! Ljudi, noob! Jer sam donos nesreću. Ti si dobro. Imam boks. Naravno je to neći, ništa je zelo. On piše nešto sada. A dajte ljudi, dajte mi ne. Čekamo šta Pera napiše. Ma idi redi, samo bojite se. Uzi Mortisa. Ljudi. Prvera. Oće li brepo? Ne slušao nije komanda. Ajde bre, koga mi? Neće obužem. Oj, ponovo neko krozirao. Ih, dobro, ajde se slabo. Oće bre, stigle. Ja, moj metak. Begi ti kako ti. Čekam jedu! Oni lik je prosio Martini, ja sam nula. Tako je. Ljudi, pita! Udobno sam našao ono. Gdje ćeš sad, Pito? Pali! O ne može, ljudi! Sa kojom nubarom ja igram, to ne može niko veroj. Sa nubarama igram. Glej ovo, ljudi! Glejte ovo! Kajem sad dužimno, piče. Nubare! Idi plakat na ratu. Šta se vrti? Ne možeš tim.
ću da idem iz tvog tima, ti nemaš pojma. Pojma nemaš. Ljudi, evo ga, Nubara, znači nemojte se družiti sa njim u školi, ako idete sa njim u školu, sad gledajte u školu, ako vidite, bežite od njega, recite mu da je Nub u Bravlu. Jo, je Nub u Bravlu. Ja sam dobar, znači ne možete verovati. On ima džinija sa 3.500 trofeja nema genea. A ja sam ga dobio sa 2.000. Nema ni Taru, nema ni Rika. Imam Rika da zbim. Ajde ti me zove. Evo, bit ću dobar, igramo samo ja i ti duo. Ja, onda neću dobro. Samo duo. Piticu, niticu smo uzeli, ljudi. Ovo je našao sad, dobro si sad. Mali divi plaće. Ljudi, ne gledajte glasno. Ljudi, debil. Beba plače. No, paj. Leone. Leone, možda se smiriš malo. Peranu. Ne, Petar je bolje od tebe, Petar. To igraš ono, ti igraš sa Peli. To je bolje od tada. Zijar! Punče. Vi. Dedo, ode, dedo, ode, dedo, ode, vidi. Vidi, ko tu? On buš neka. Ne, gdje nešto? What the heck, man? Lionele! Messi! Ne, Messi! Messi! Lionele! Oh my god! Ne, druže! Sapari, Lionele, leo, bispo! Čekaj, ja. Ne, možeš da veruješ, druže, šta da radi? Oj, mi nešto, brate. Ne! Pavle. Oh, zovem Pavle. Bla, bla, bla. Imate dvije, mali. Mi idemo preko sutra sa našim drugom Perom. Idemo na bazu. A mi ćemo ići na bazu. Udi, ima jedna. Ima jedna. I kažem da za par dana se selimo. I tada ću visi stivati na kabel. I slivat ćemo pecanje, slivat ćemo napolje žmurke, slivat ćemo sve živo. Neću snimati naravno u školi, ali da mi uzmi telefon učiteljice. A možda ću snimati u školi, znate? Ali ne bilo bi glupo kad bi snimao svih 4 sata, neću snimati u školi. Snimat ću... Ne znam. I žmurke ćemo snimati, to vam opećavam kad se vrate svi svi vratosta. Znači da će mi najbolji drug za za vikend. 6 dana. Znači za vikend. Za par dana će mi doći drug. Sutra. I nije sutra, da gini. Za vikend će mi doći drug. I onda će igrati žmurke i to. Ja mi se selim. I sve tražim. I ostavljam ovog malog ovdje, neću se selim. Mi je dobro. Mi se selim. Sam! Ne. Game. Ljudi.
Koliko već traje klip? Uf, ona me zadnja partija. Koliko traje stvarno? 24 minuta. Ovo je zadnja partija. 24 minuta! Zadnja partija. Martija! Idemo. A, su nas zapalili! Ja imam ovdje bubuljic. Budala ima bubuljic. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Znači mi smo kumremo zadnji ljudi. Explosion! Moramo sad da budemo prvi, pošto je ovo zadnja epizoda. Zadnji game. U, da bi se vas privučeš tako džini. Ja sam u velikom bušu, ljudi. U velikom bušu. Kam? Gde ste, bre, ljudi? Dimi, dođi dole, imaš sokić. Ja ću vam zati. Mene su rokali, po košnju. Ovo ljudi pogini. Pazi da ne skoči! Beži! Ne! Glupan! I ljudi, to bi bilo... Stani. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Lepo, zdravi!